što mi planiramo svake godine u tom domenu investicija, definisano je planom i programom koji usvaja Skupština svake godine, tako i ove godine mi smo taj plan i program prilično ambiciozno napravili. Malo smo zastali sa realizacijom tih investicija, ono što ćemo sigurno raditi i što će i nama i korisnicima dosta značiti, to je zamena cevi u ulici Vukovarska, gde smo imali određena kašenja u grejanju i snalazili smo se pomoću štapa i kanapa da grejanje tamo bude onako kako treba u jutarnjim časovima. Sada ćemo to otkloniti i već je javna nabavka u toku. Ja očekujem za nekih 7-8 dana da bude otvaren, ne znam tačno koji je rok, da ta javna nabavka uspe, da potpišemo ugovor i da to uradimo u drugoj polovini septembra i da taj problem otklonimo. Što se tiče rada na ostalim investicijama, moram da budem iskren i da kažem da smo malo zastali s tim, strahujući upravo zbog ove situacije, što naravno ne znači da nećemo uraditi, ali sačekat ćemo jer su sve to radovi koji mogu da se rade i u grejnoj sezoni i nemaju presudnu ulogu u kvalitetu grejanja, to je samo unapređenje rada toplane. I što se tiče post stanica i nastavka onog projekta vezivanja na SCADA sistem, to je nešto što je svakako fantastično i za toplanu i za naše korisnike, ali mislim da sada treba malo da sačekamo i da vidimo šta će se dešavati, pa da te neke, da kažem, finese i fina podešavanja uradimo kada budemo znali kako će grejna sezona teći. Svakako zbog tih stvari nećemo ugroziti isporuku toplotne energije, jer ona nam je prioritet da ovu grejnu sezonu isporučujemo redovno toplotnu energiju i da stanovi naših korisnika i uopšte objekti budu topli tokom cele grejne sezone.